idemo kući, idemo u Niško krštenje, nemam pojma ni ja. Danas idemo kući, kao što možete da vidite, rekao sam vam. Pakao je napolje, hoće da... Dva sata putujemo. Dva sata putujemo ili četiri, brate, nemam pojma. Dva sata putujemo i onda za Niš i onda četiri sata do Bečmena. Da. Pakao je napolje. Pa kao, da sam moj brat koji spava. Evo moja sestra pije vodu. Ja pokazam ovako. Ko ti pala, nemam pojma. Samo sad više, ono tako. Još koliko? Jako si jako spava. Hvala. Ostavite like, nije još kraj videa, snimat ću još nešto. I subscribe-ujte se na moj kanal, pratite me na Instagramu. Čas ne, ja nemam. Čuvaj bateriju da snimaš krštenje, Filipe. Dobro, i mi ćemo vidimo u sledećem klipu.